Nekde oko 15 časova priprema se podizanje cisterni. Ponovo je zabrano ovde, ne daju da se prolazi. Ja ću pokušati na drugu stranu, dakle, završni deo bi trebalo da bude danas da urađen, s tim što postoji mogućnost da se nešto radi i sutra. Eto, to je 15 časova i 15 minuta.